je Tamara izglasana, mir se vratio u Roku. Ne mogu da verujem da je ona toliko loše uticala na ostale ljudi. U Armadi su svi gladni i napeti. U borbi za nagradu Roka je opet pobedila, dok je Armada izgubila šansu da se napokon najede. U Armadi raste nervoza. Vanja je ljuta na Sašu, a ni Tatjana joj nije po volji. Nemanja od Saše ima velika očekivanja. U dupe bi ga poljubio, samo da uradi nešto. Hoće li ih Saša ispuniti? Kod komše, ajde sklanjaj se. Ajde se opet će. Da ne gledamo, ja? A? Gdje da ga sklanjaj? Buđav lebac, buđav lebac, njam, njam, njam. Samo još, pa ono izbacio, morat će izbaciti još. Može mi da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Dobre? Tratisme. Se tratim te. Ništa pada kiša. Otišu Đoša. Tu razvuci, tu je debela. Tu pred kraj. Nemoj da te zmija ujede da pojedeš. Sve to uzmi da pobegnem. Tu će da se samo hladi, ignoriš. Ma da, važi da mi miriše ispod nosa, ja da Ovo ne može da ignorišem. miriše. Pa gdje da ga skloni, mora do tišina. Pa stavi pod suknju je, moram Ti nemoj zmija da te ujede, da ga nema. Šta su mi budale ovdje? Ma nismo, pa šta da Ja ga ću ga držim na pojesti. kiši je. Pljunuću na ovo, majke mi rođe, neće ga niko jesti. Ubit će vas plena ako budete pojeli. Ako ima kuku, bugarski festival. Ne, izvolite. Prosim vas. Teško je, nije lako, verujte mi. Ni ja nisam bio svestan da će to biti ovako teško. Ljudi su jako umorni, nervozni, imaju alergije i gladni. Jer zaista imamo malo i hrane, i odeće, i obuće. Od jutros je potpuno drugačiji od jučerašnjeg dana. Juče smo baš bili i srećni i bilo je lepo vreme, imali smo neki utisak kao da smo na odmoru. Sinoć smo imali katastrofalnu noć, znači niko nije spavao, bube su nas jele celu noć, znači svi smo odlikovani, neki su čak i dobili alergije. Ne znam, svi smo smoreni, čak nemamo ni komunikaciju međusobno. Ja se lično grozno osjećam zbog ovog vremena, zbog svega. Bube su me pojele, ne mogu da živim više. Ja sam se ko narkoman, jebečim sve. Znači dobit ćemo neku boleštinu, žestoko. Sve me svrbi, pritom sam prljava i kosa mi je prljava. Ja sam dobio alergiju i težešću. Sasisao sam kao i ti, pogledaj. Svi smo sasvim. Je tako?
Isto To kao je ti. bre normalno sada. Da, to je kao ono... To je druga ako faza. nemaš to, nisi ništa. Jebote. Lepi Nemki. Šta će sad? Cedica Saša. Ode. Jo, kao kvadrat. Aj, cufat je malo. Aj, kad? Ma ne znam kako tebi ništa nije, brate, majke. Možda se ufalšuješ. Se obučeš i... Znaš ti kako se pitanje kako se obučem stvari. Šta da obučeš? Ti jedu noću? A? Jeste jedu? Kako? Nema deo. Ne smiješ jedu rupicu da nastaš. Ništa, brate. Znači, obučem farmerke, stavim uvijek u čarape, majicu, uvučem u farmerke, stavim majicu malo jednu preko i stavim košulju preko ruku. Jel zatvoriš vrata od sobe? Sada je ga raspoloženje u kampu je tako da su svi umorni, slabije su spavali, ovo vreme nije neko posebno oblačno, ovo ono. Mislim, to ovo je vreme za sobu i ševu, jebi ga što kažu ljudi. Ili još malo, daj. Odlično, ništa više, brate, samo je rascaparite tamo i... Evo, Duki. Čekaj, sačekaj. Daj da bar nju podijelimo. Mercedes, brate. Mercedes-Benz. Mercedes, a? Letange. Letange. Na 3 bit će lakše. Ovo je bolje. Hvala, Duki, što si nas najio. Pa, gle. Zaboravili ste glavni naš adut, ko? A Treba da se smo koja- rušimo s nekom sa ovom tortilju. Da, djela ne može više da bi dve. Čekaj, vi to podelite ili samo tako iščerupate pa ko šta dolazi, a? Pa ja ne Bolje da mogu. ste podijelili. A jebote, Pa kako bolje da podelimo podelim, dvije majko, lepo pola na strelet. A? Po pola fali, što? Tak, tak. Eto. Ubija je slano, Ubija. To dule, care. Ja ne mogu da sedim, mislim, na jednom mjestu, mogu da sedim u kafani, ali ovako na nekim mjestima ne mogu da sedim dugo. Ja uvijek moram da menjam. Svi sede, ja sam uzeo ovaj harpun i ovu masku, to došlo ovdje se da jebam, da im da može nešto da se ulovi. Jedne ribe nema. Nema jedne ribe. Lovili smo sa harpunom, sa mrežom, sa... Nema. Ovakve sam vidio 3-4, ovo liče. To je tamo milina, može i neka čorbica da se skuva, pa te valjda će, ne znam, da se upeta nešto, ne znam, na neku foru, ja bi ga da zamolim o ribe da se same navuku, ja držim ovako ide, molim da dođe na harpun, jer ne. Lovio sam ovdje pored kamenja ribe. Ali ima je, ja stvarno vidim, puno sam vidio, ali dok ja ovo zapali ona kvarnata panamska riba, nema šanse da uključim. No, ja taman priđem namestim se da krknem i ono zapali. Ne znam, možda sam brži da bi možda i nešto ulovio, ovako kad sam sporiji, nema šanse. Tadam. Pa riblja čorba, pa da još i pivo neko milina Božija da bude. Kao dva jarca kad se sretnu oko u oko, rog na rog. Pobediti Roka Mora ili izgubiti jednog svog. Ćemo da pobedimo ili izgubimo jednog svog? Ajmo bolje da pobedimo. Da pobedimo. Jebat ćemo im kilu. Bićemo kao jarčevi. Moramo danas budemo tvrdoglavi, a? Znamo koliko kakva igra. Ono guranje pa upadneš u vodu. Možda je borba neka, da. Balans neki i tu guranje i padanje u vodu. Tu ćemo da im jebemo kilu.
Borba je po prvi put 1 na 1 protiv roke. Dobre. Nije to to. Da bi preživeo moraš se kloniti blatnjave jame duboke. Ja, Možeš sam pričao. bićemo. Ćemo se šibamo sa Rokom, a? Ili će biti tako? Vezuju nas nogama. Ajde da se ne munjimo više, pošto kad god smo Da, se ne namunjili... oni su se juče najeli tako mesa. Sad su puni snage, moraju negdje izbati. A on svakako puni snage, mi njih timski ne možemo da dobijemo, da ih dobijemo pojedinačno, to nema šanse. Može jedan jednog dobiti, ali da svi mi dobijemo njih, to... A mi da se igra do Ma neće samo jedan da učestvuje, nego jedan protiv jedan. jedan po jedan, ali Zamisli sa Vanjom da budeš. Moramo lepo da se Ja ću s Vanjom. Edita će s Vanjom. Ja ću sa Perom. Znaš koje bi to smejurija bila, ono, ja i Vanja, jebote, Vanja, tri mene, jebote. Ali ti si mnogo brže od nje, ti magistral po onom bavanu. Ciki, ciki, ciki. Pera meni izgleda ljudi ko da ne zna kolut naprijed raditi. Mislim, bez... Ti njega da pocenjujete. Nemoj da ga pocenjuješ, ne znaš. Uopšte ja bih. Ja mislim da je to žilavo... Da, ali tako izgleda, razumeš, izgleda smotano da... Izgleda i Savićević ko da ne znam da hode. Da smotani ne može biti. Što Vanja ne ide na Vanju, jebote? Koja Vanja? Pa naša Vanja. A gdje? Na veliku Vanju? Da. Jedino sisama kad bi se borile pa da ova naša ima neki adu. Ona... A čekaj, da nismo još izgubili. Ne može Nemanja na ovo. Da, mi smo svi. Odnos su svi predali. Malo pozitive. Ako će žena na ženu, ko bi išao na Vanju? Bolje da neko izgubi od Vanja, a da ti pobediš na drugu. Ako mi sigurno da možeš da pobediš. Čekaj, ja mislim, žena je devojka misliš je da možeš da je ogromna. pobediš? Pa ja mislim da mogu da je pobediš, što da ne mislim. Nema Ništa tu. mislim da može. nema Ako misli da pravila, može, jebote. neki da ne. To što oni na toliko kila i što je... Sreća na našoj A strani. mi pravimo neke taktike i sve mi isplaniramo prije nego što stignemo, a onda bude druga igra i tamo ne napravimo taktiku. A ovako pričamo ceo dan kako će, ko će da koga. Koliko bi nama značilo ljudi da mi pobedimo, jeste vi svesni toga? Digo bi nam se mora. Samo morao bi nam se digo. Ovo je dimljena patika. A? Da stignemo 2 sata pre njih da probamo. Gdje nam je šef? Treniraj dalje. Šef? Šefe, dobili smo poruku. Kuva klopa neka, a? Poruka kaže kao dva jarca kad se sretnu oko za oko, rog za rog, pobediti Roka Mora ili izgubiti jedno svoje. Kao dva jarca. Da. Biće neko... Malo neko guranje. Balvani neki. Pa ima da ih odguramo u Tihi okean. Da panu u more. Da panu u plavo more. Svi smo došli do zaključka da će biti nešto vezano sa ravnotežom ili nekim guranjem ili tako nešto. Bolje su te individualne igre, svi smo onako poprilično spremni. Meni lično ide bolje borba 1 na 1. Ja više volim da se borim za nagradu, nego za imunitet. Ja se nadam da kada bude krenula igra da ćemo se mi svi onako podići dosta. Da je za nagradu, onda bi stvarno još više pokidao. A mislim i ovako ću da pokidam, ali za nagradu mi nekako bolji trip nego za ovaj imunitet i to. Pa mnogo smo mi jači. Mislim da ćemo danas uspeti da pobedimo opet. Ne samo interes da mogu oni sturiti ovo naše pleme, totalno da ga unište. Mogu, ovako nastavimo... Mogu i da ga pomešaju oni Izgubimo kasnije. volju skroz. Ali je si kad dogodilo da izbace sve članove iz jednog plemena i da... Ne znam, ali ostalo je 1-3. A da oni budu ti koji će se boriti jedni protiv drugih. Su živjeli mjesec dana zajedno i bili tim, sad mora, ne znam, Ogi i Nemanja koji su nerazdvojeni da jedan drugog izbace. Što će na kraju biti svima nama. Bitno je ono kako mi reagujemo na to što smo izgubili juče i što nismo dobili meso. Nebitno ko je pobedio, ko je izgubio. Ali dobro, igra je definitivno nešto što utiče na to kako će naši odnosi dalje biti. Mi smo juče svi nadrkani, svi nervozni, svi ovakvi, onakvi, konkretno zbog igre. Pa konkretno zbog igre, znači da je igra bitna. Jedan kokosa, oni jedu mesa. Znači da je igra bitna. Gledam ono meso, jedem ga očima, čeču, usta mi puna vode.
pljuvačke, ono već ga je ono... Kad se spoji pleme. Dobro. Ono koje je većinsko prvo izbaci ono koje su manje. A kako ćeš ti mene izbaciti, brate, ako ja sam pojedinačno u jednom zadatku, kako ćeš ti mene izbaciti? Ne može ti mene, ne može to pleme koje je ostalo tamo, 7 ljudi, ono ne može mene izbaciti. Takmiči za sebe. Ako ja nekom metodom biram takmičara protiv koga ću da se bori. A što on hoće ti kaže? Nije to sve igre, nominuješ, znači on izbaci. Opet imaš plemenski Glasa savjet. se, imaš plemenski savjet i glasa se ko će ide kući. Jako je malo igara gde... Ali ako ja dobijem čovjeka, ako ga dobijem u jednoj borbi, zašto, po kojoj logici bi neko glasao da mene izbaci? Zato što su oni zajedno, jeli bili, a što... Zato što se tako uvek većinski tim dogovori, da bude tim do kraja. To je bilo u praksi. Neće oni tebe da ostave ako ih stalno dobiju. Ma to je sranje, to je shit. Da, znači imamo priliku sad da izbacimo sve iz sebe, ono, i zbog onog mesa, i zbog onih igra što smo izgubili, i zbog svega, i spavanja, i klime, I nema. Hana se posljednja bori, nemojte nju da stavite da se bori. Ko? Hanu. Zato što ona neće smeti nikog da udari. Jao, izvini. Izvini, kako? Jao, jesam te jako udario. I onda, te boli. Jao, izvini. Izvini. Srce mi se cijepalo malo. Nemoj danas da budeš sjelaš, moraš jednom da oboriš. Koji su oni bolesni? Roka, Armada, priđite. Da li ste spremni za današnju borbu? Da! Idemo redom. Armada, predajte mi totem za imunitet. Danas se ponovo borite za imunitet. Današnja borba zahteva malo snage i dosta koordinacije. Iznad bazena sa blatnjavom vodom nalazi se rotirajuće deblo. Po prvi put borite se 1 na 1 protiv člana suprotnog plemena. Žene se bore sa ženama, muškarci sa muškarcima. Svi takmičari neizmenično učestvuju u današnjoj igri. Sami odlučujete kojim ćete redom početi. Igra počinje na moj znak. Ko ostane duže na deblu, pobeđuje i osvaja poen za svoje pleme. Pleme koje prvo osvoji 9 poena, osvaja prvi set. Pleme koje prvo osvoji 2 seta, pobeđuje i osvaja imunitet. Da li su vam jasna pravila? Da. Podelite se od najboljeg do najlošijeg po vašem mišljenju. Armada, Roka, imate minut vremena da se dogovorite oko strategije. Ja ću biti drugi. Kako će ići za... Treći, četvrti, peti. Ja ću sa ženama da se borim. Ti budeš četvrti, evo ja ću peti. Ovaj Miloš, a ono ostalo... A vi hoćete idemo ovom taktikom? Pera, ja. Ajmo. Malo moralno. Roka! Igra može da počne. Prvi par su Miloš i Dario. Sad! Da ližem. Pa ja što da jem govna, a? Politika je davno ostala iza mene, to je jedan od najgorih perioda u životu koji sam imao. To što je domaćica, svako od nas možda bude domaćica. Kad misliš da je prekasno za snove. Igra može da počne. Prvi par su Miloš i Dario. Sad! Ajde! Dario pobeđuje. Roka osvaja prvi poen. Drugi par su Tatjana i Vanja Mandić. Sad! Bravo, Vanja! Bravo, Vanja!
Vanja donosi drugi poen za Roku. 2-0 za Roku. Radoslav i Nemanja Rosić, stanite na startne pozicije. Sad! Prvi poen za Armadu. Četvrti par su Hana i Marija. Stanite na startne pozicije. Sad! Ovo je bilo za nijansu. Ana je pobedila, rezultat je 2-2. Idemo sledeći takmičari. Saša i Ognjen. Vidi ti, mačku. Spremite se za borbu. Sad! Ognjen osvaja poen za Roku, Roka Armada 3-2. Edita i Vanja Jelača, izvolite. Spremite se za borbu. Sad! Kako je? Edita pobeđuje. Rezultat je 3-3. Sedmi par, Nemanja Pavlov i Miloš. Bravo. Spremite se za borbu. Sad! Neko ko ima samo noge. Nemanja pobeđuje, Armada prelazi u vođstvo. 4-3 za Armadu. Vanja i Maja. Tako. Sad! Kreni Majo, kreni nogama, kreni unazad. Može, bravo. Maja pobeđuje. Rezultat ponovo izjednačen, 4-4. Deveti par, Duško i Petar. Ajde, Pero! Dobit ćeš pivo ako pobediš, ajde. Evo, Sad! Duško pobeđuje. 5-4 za Armadu. Miloš i Dario ponovo, izvolite. Ajde, 5-4 vodite, ajde. Biće se. Sad! Miloš je pobedio, idemo dalje. 6-4 za Armadu. Tatjana i Vanja Mandić. Stanite na startne pozicije. Sad! Bravo, Vanja! Vanja Mandić pobedila, 6-5 za Armadu. Roka smanjuje. Sad! 7-5 za Armadu. Idemo sledeći takmičari. Hana protiv Marije. Sad! Vrti taj krug, vrti ga. Ajde. Ajde, Maki, ajde. Marija, slobodno diktiraj, Marija, ajde. Ajde, ti. Ti, ajde, bravo. Marija pobedila, rezultat 7-6 za Armadu. Saša i Ognjen. Da vidimo ko će sada imati više sreće. Stanite na svoja polja. Sad! Ajde, diktiraj, ajde, Ogi. Bravo. Ognjen pobeđuje, rezultat 7-7. Sledeći takmičari Edita i Vanja Jelača. Izvolite. Stanite na startne pozicije. Sad! Ti prva, ajde. Ajde, brže. 8-7 za Armadu. Nemanja Pavlov i Miloš u odlučujućoj borbi. Sad! Ajde, Nemanja pobeđuje, Armada osvaja prvi set. 1-0 za Armadu u setovima. Prelazimo na drugi set. Vanja i Maja. Slatka si, Maju. Stanite na startne pozicije. Sad! Nemoj da staviš 1-0 za Roku u drugom setu. Maja je pobedila. Duško protiv Petra. Ajde, Pero, napravi, brate, show sad. Pazite. Sad! Žiri noge, Petra, ajde. Za nijansu je Petar prvi pao. Dario Miloš. Igra postaje sve teža jer je deblo blatnjavo i klizavo. Sad!
Dario pobeđuje 2-1 za Roku. Tatjana i Vanja Mandić. Spremite se za borbu. Sad! Vanja pobeđuje opet 3-1 za Roku. Radoslav i Nemanja. Spremite se za borbu. Sad! Nemoj da staješ, nemoj da staješ! Radoslav pobeđuje, smanjuje razliku. 3-2 za Roku. Hana Marija. Meni ovako nije lako. Spremite se za borbu. Sad! Ajde, trči, Maki. Pusti. Tako, čekam. Evo je Ajde, ajde, sad na drugu stranu. Ajde, evo je, na leđa, ajde, Maki. Vozi, Maki. Ne. To. Ajde, Maki. Cima je na leđa, vozi. Tako, to. Pala je. Ajde. Marija je pobedila 4-2 za Roku. Saša protiv Ognjena. Sad! Ajmo, Ogi. 5-2 za Roku. Edita i Vanja Jelača. Sad! Gledaj šta radi, nemoj da je cimaš, samo gledaj šta radi. Edita pobeđuje. 5-3 za Roku. Nemanja Miloš. Sad! Rezultat smanjen na 5-4. Vanja Radović i Maja. Spremite se za borbu. Sad! Ajde, Majo, ajde. Maja pobeđuje 6-4 za Roku. Duško protiv Petra. Podsjećam, Armada vodi 1-0 u setovima, ovo je drugi set. Sad! Lako, Pero. Ajmo, Pero, ajmo, lepo, trči, ajde. Duško pobeđuje 6-5 za Roku. Miloš i Dario. Sad! Kad ga vidiš da se cima samo okreći. Bravo, Dario. Dario opet pobeđuje 7-5 za Roku. Tatjana protiv Vanje Mandića. Dobro, Dario. Sad! Ajmo, Vanjice, ajmo, Vanja. Ajde, zavrtio je jedan. Oj se. Dobra pesma. Vanja Mandić opet pobeđuje 8-5 za Roku. Nemanja Rosić protiv Radoslava. Sad! Vidi ga gusa. Radoslav opet pobeđuje 8-6 za Roku. Hana i Marija. Sad! Rezultat u setovima izjednačen na 1-1. Roka pobedila u drugom setu. Ulazimo u poslednji set. Set koji će odlučiti ko će dobiti imunitet, a ko će ići na plemenski savet. Saša Ognjen. Sad! No! 1-0 za Roku. Edita i Vanja Jelača. Stanite mirno. Sad! Bravo! 1-1. Edita je pobedila. Nemanja Miloš. Stanite u startne pozicije. Smiri se, Miloš. Samo mirno. Stabilnije ostane na nogama, Nemanja je pobedio 2-1 za Armadu. Armada prelazi u vodstvo. Vanja Radović i Maja. Stanite na startnu poziciju. Sad! Bravo.
Maja lako pobeđuje, 2-2. Duško i Petar. Sad! Nemoj Pero da brzo. Duško pobeđuje, 3-2 za Armadu. Miloš i Dario. Sad! 3-3. Tatjana protiv Vanje. Stanite na startne pozicije. Sad! Vanja pobeđuje opet 4-3 za Roku. Radoslav protiv Nemanje Rosića. Sad! Nemoj svoj noge. Tu je pravo. 4-4, izjednačeno. Izjednačeno u trećem odlučujućem setu. Hana protiv Marije. Ajde. Stanite na startne pozicije. Maki kao pre, ajde. Sad! Odmeravanje snaga. Ovo je. Ajde, ajde, vidiš. Tako. Evo je, ajde, ti me. Potrči, Marija, ajde. Maki, ajde. Bravo, Marija pobeđuje 5-4 za Roku. Saša protiv Ognjena. Stanite na startne pozicije. Sad! Ognjen pobeđuje 6-4 za Roku. Edita protiv Vanje, Jelače. Spremite se za borbu. Sad! Edita pobeđuje 6-5. Nemanja Miloš. Sad! Nema da ga napada, čekaj ga Miloš. Ajde, Miloše. Nemanja je izjednačio 6-6. Vanja Radović protiv Maje. Sad! Napred, brži još, napred! 7-6 za Armadu jer je Vanja pobedila Maju. Ajde, Pero. Duško, Petar. 7-6 za Armadu. Stanite na startne pozicije. Sad! Bravo. 8-6 za Armadu. Armadu samo 1 poen deli od pobede i od imuniteta. Miloš, Dario. Sad! Dario pobeđuje i smanjuje na 8-7. Tatjana protiv Vanje. Spremite se za borbu. Sad! Vanja Mandić opet pobeđuje. Rezultat je 8-8. Radoslav protiv Nemanje Rosića. Stanite na startne pozicije. Sad! Njegove. Radoslav opet pobeđuje 9-8 za Armadu. Hana protiv Marije. Sad! Marija pobeđuje, rezultat 9-9. Saša protiv Ognjena. Stanite na startne pozicije. Sad! Bravo! 9-9
imunitet za Armadu. Edita, Vanja Jelača, izvolite. Stanite u startne pozicije. Sad! Bravo, Vanja. Bravo, Vanjice. Gledaj njene noge. Pusti na kono ide, Vanja, samo smiri. Samo da se grlite. Bravo! Armada osvaja imunitet. Armada, čestitam. Osvojili ste imunitet i bezbedni ste pred sutrašnji plemenski savet. Roka, mi ćemo se vidjeti na plemenskom savetu, gde će jedan vaš član zauvek napustiti Survivor. Vratite se nazad u svoje kampove. Armada, čestitam! Kao da su šokirani, kao da su mislili da uopšte nikako ne mogu da izgube od nas. Mislim da čak ni nismo očekivali da ćemo da pobedimo. Dobili smo igru, napravili smo iznenađenje. Pobeda je najbitnija i naši odnosi posle pobjede su mnogo bolji. I raspoloženje i sve. To je u ovom delu takmičenja meni najbitnije, da što manje takmičara ispadne iz mog klana. Armadi ova pobjeda znači strašno mnogo. Mi svi razmišljamo da nek oni odu kući siti, da mi ostanemo ovde gladni i bit će sasvim okej. Mnogo sam srećan zato što su pobedu nam doneli Edita, Rale, Nemanja i Dule koji nisu izgubili ni jedno. Od mene zavisilo, znači, taj jedan bod je bio na meni. Mislim da smo im svi zakinuli po jedan poen, sem Tanje. Ona je, nažalost, izgubila u svakoj borbi. Za sebe lično mogu da kažem da me ona Vanja velika pojela kao malo dete u igri. Razmišljali smo o tome da stavimo slabije na jače, da naši najjači aduti ne bi bili izbačeni od strane, na primjer, Vanje, za koju smo bili ubeđeni da ne može niko da je sruši, što se ispostavilo kao tačno. Bitno je da mi koji smo bili loši u ovoj igri, da smo doneli bar po neki poen, na primjer kao što je bio Saletov zlata vredan poen. Bilo je jako važno što smo naš četvoro uspeli da uzmemo po tu jednu pobedu, a imali smo 3 standardna člana koji su bili vrlo sigurni. Meni su draža ta 3 njihova poena nego ovo što sam ja ostao svaki put na delu. Pošto je Zale svaki poen prije toga izgubio, taj poen koji je izgledao isto da će da izgubi, znači krenuo je da pada i nekako, ne znamo ni sami kako se uspio da vrati i oborio je Ognjena. Tako da smo bili presretni. Skontali smo da smo u stvari stvarno dobri i stvarno smo ekipa.
Mislim da je mnogo bitnije da osvojimo imunitet nego da pobedimo i u ovoj igri za nagradu. Tako da nam je mnogo draže što nismo jeli ono divno meso, ali smo zato sačuvali i ostali smo u celini svi. I tako planiramo do kraja, koliko god možemo, samo da ostanemo što većim brojem. Jako malo sam olako prišao svemu tome i eto, pokazalo se još jednom ne treba podcjenjivati svakako protivnika. Pa ja jednostavno ne želim nikog da krivim, niti ko kriv. Uzio sam deo krivice na sebe zato što mislim da nisam smeo da dozvolim sebi da u tom odlučujućem trenutku budem bačen. Ja sam u tom jednom trenutku isto neočekivano bio bačen u vodu. Dobro, Bože moj, bit će takvih igara još. Taj fazon će biti, znači ravnoteža i to. Imam utisak da nisam smeo da padnem tada. Prihvatam da sam delimično kriv za poraz, jer sam u tom trenutku pao. Šta je radio, znači eto. Ti možda znaš bolje od mene u nekim stvarima. Obi zna bolje, jer ja znam bolje od vas dvojice, Dario, isto. Razumiješ, treba saslušamo svačiji savjet. I od te Marije, od Maje, i od Pere, nebitno, razumeš? Da bi funkcionisali ko jedan. Dobro, to je svako. Ne sam očekivala da će biti mnogo bolji. Ja mogu slobodno sebe da okrivim za gubitak imuniteta, pošto sam ovih pet rundi svih 5 izgubio, znači bio sam skroz beskoristan za pleme. Neočekivano Nemanja koji je u super fizičkoj kondiciji i ne znam, sve zadatke radi perfektno, nema taj element, znači nema u glavi svoje tijelo. Pokazalo se da par ljudi jednostavno ne ide im to od ruke. Krivo mi je, naravno se ja osjećam isto odgovornom za to. Kao još neki tu pričali smo, nije nam drago, tako da nije lepo osjećaj u svakom slučaju. Ubijamo nikotinsku krizu. Koji ludak od gusara je došao ovdje sličica? Da ližemo? Pa ja što da jem govna, a? Politika je davno ostala iza mene, to je jedan od najgorih perioda u životu koji sam imao. Jesi uzeo kabanicu sad kad si sedao na krevet? Rising up, back to the street, did my time, took my chances. Evo cigare, ljudi. Ja, brate! Cigaro! Samo da ima malo ona... Ste vi tamo razapili? Evo te, sam kucala ovo se da drži. Ajde da šikaš, šta? Ne, što znam? Ubijamo nikotinsku krizu. Mlađi narkomani. Hoćeš dim? Nemanja. Neću, bre. Drago nam je da smo pobedili zajedničkim snagama. Ali stvarno smo ih odvalili, bez da se hvalimo. Čekaj, mi smo prvo, oni su drugo, jel da? Da, i mi smo treći. Mi smo nije mogli drugo. Vanja u svakoj igri koju smo do sada igrali nije pokazala neke fizičke spremnosti. Iako je Vanja divna jedna osoba s kojom se ja najviše zezam i non stop smo nasmijani. Mislim, ona da sve od sebe, ali jednostavno nije taj tip, nije sportski tip. Niti dobro igrama. U kući, to što je domaćica, svako od nas možda bude domaćica, mislim da ne postoji ni jedna od ovih ljudi ovdje koji ne znam da spremi pirinač, a čak i neće da se potrudi nešto specijalno u igrama. Dok Sale, na primjer, Sale ima pune tih ideja, drugi direktor je pun ideja, realizacija slaba, ali se bar trudi u tim igrama i to sve, a isto s tim idejama i diže atmosferu, pošto lupa, svašta mu tako pada na pamet. Pa to više bude smiješno nego što bude moguće. Koji ludak od gusara je došao ovdje sličica? Gdje je stiropan? Kako su tamo odlučili taj drugi kanal? Zavezat na jednu stranu pa ga...
Ali skija. Jedan poraz niste imali. Jedna pobjeda Hanina, jedna pobjeda moja, jedna pobjeda Vanja i Saletova, Zlatavren. Jel ima majka Vuko još ili da ližemo ovo? Ližite, dobiti ćeš po jednu kašicu. Da ližemo? Pa ja šta da jem govna, a? Pa nemoj, ajde odri ti. Da, vi što ne napravite to jednom da se najedemo. Prvi put bilo... Jednom dovoljno je. Nemoj. Evo ti ovo, ne, daj mi. Ma nećemo. Udarit ću ti šeru. Ma nećemo. Daj, ajde. Ajde dok sam raspoložena, daj. Ma nećemo. Opa, vidi ga kašica. Joj, Vuka. Iznenadila me Marija koja se popravila celokupno svoje ponašanje, što u plemenu, što u igrama. Oduševila me devojka, znači kako se ponela danas. Uvijek razmišljam čije ću ime da napišem sutra na papir. Ako tu bude Marija, o tome razmišljam, to je zato što mi je ona delo ovako kao osoba dosta bezobrazna i kao neko kao tip osobe koji bi mogao ti zabije nož za leđa čim se okreneš, tako nekako. Pre ove igre danas ja sam bio potpuno siguran da ukoliko izgubimo da ću ja glasati za Mariju, da ona ide, ali ona je toliko pokazala danas, srce, toliko se trudila danas da ja sam prosto oduševljen. Kada je bio prvi plemenski savjet, ja sam, po mom mišljenju, je prva bila Tamara, druga Marija, ali se to mišljenje promenilo samim tim što je devojka počela da stvarno pomaže u plemenu i pokazala se i u igrama. Mislim da ishodi ove i svih drugih igara može da utiče na sutrašnje glasanje. Razmišljam se između dvoje ljudi s kojima imam dobar odnos. Ja sam za to da se izbaci najslabija karika kao što sam glasala i prošli put. Ona nas koči i slaba je karika i oni su to shvatili sad i ja mislim da će oni svi da glasaju kao što sam ja prošli put. Moram da kažem za toga, moram. Pa za Vanju Jelaču. Vanja Jelača je skroz povučena devojka i skoro je neprimetna. Baš ni ona isto ništa ne doprinosi nešto posebno. Pa mogu da kažem da se osjećam pomalo ugroženo sutra za plemenski savjet. Očekujem u svakom slučaju da dobijem glas od Vanje Mandić i od Marije, eventualno i Miloš. Može da glasa za mene. Politika je davno ostala iza mene, to je jedan od najgorih perioda u životu koji sam imao i to iskustvo koje sam naučio radeći i baveći se politikom u srpskom parlamentu mi nijednog trenutka ovde ne bi mogao da pomogne. Jednostavno to je nešto jako prljavo i ružno ovde. Ipak treba čovjek da pokaže jednu drugu stranu svoje duše, jednu plemenitost, jednu smirenost, a politika je za urbanu sredinu, politika je za neka prošla vremena što se mene tiče. Miloš mi je u jednom trenutku delao kao jako dobar, iskren čovek koji se rasplače, mu nedostaje porodica. I pošto sam emotivna to nekako onako to me pogodi. Sa druge strane, u nekim trenucima mi delao kao da je to sve lažno. Miloš se hvalio da on će u svakoj igri da bude dobar, ali evo, već treća igra za redom, on je prilično loš. U mom mišljenju bi Miloš možda trebao sutra da izađe. Sve će da se sruši, pamti me ko prijatelja, čuvaj me u duši. I onda, kad misliš da je prekasno za snove, za sve. Ja nisam luzer, ovo naprotiv meni je osmeh. Like motiv, ja nisam luzer, ja imam nas. A za sve ko te pitam, ja nisam do proseka, mene ne vuče me oseka. S tobom je tretman poseban. I svud je Hollywood. Ja sam se sjetio nečega. Ajde, pusti glas. Rising up, back to the street, did my time, took my chances.
Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happened too fast. You chain your passion for long. Don't lose the grip on our dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last no survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all in the eye of the tiger. Bravo, bravo! Bravo, Dule! I got all my life to live, and I got all my life to give. I will survive. I will survive. Ta pesma je zabranjena. Koliko je ti? Kabanica je bila kad si ti sedela tamo, 4 kabanice su bile. To je ono, za mene ovdje neko pravi budalom. Koliko je tu i kabanice? Jesi uzeo kabanicu sad kad si sedela na krevet? Pa daj mi tu kabanicu. Koliko je? Pa naravno da je moja, da. Ovo što ponadam da nikoga ne... Sve više i više kiše i to nam dosta smeta. I ovaj današnji dan nam donosi jedan veliki umor. Dobrodošli na vašu drugu malu borbu. Do onog posljednjeg trenutka ne znam za koga ću da glasam. Prošle su samo 3 dana, a mi se opet srećemo na istom mjestu. 5. takmičar koji napušta Survivor Srbije je... Sagledaj uvek širu sliku. To možeš sa televizijom novih mogućnosti. Gledat ćeš omiljene emisije kada ti to želiš ne propuštajući ništa. Sastavi svoj TV program.